Meni je zaista jako drago da mogu da predstavim mog sadašnjeg gosta. To je doskorašnji načelnik Pirotskog upravnog okruga, Goran Stamenović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i dobar dan slušalcima Plus Radija. Povod za vaše gostovanje, to su naši slušalci mogli da čuju upravo sada iz prethodne priče, kada je govorio predsjednik opštine Vladan Vasić. Vi ste od nedavno, zapravo ovih dana, imenovani za pomoćnika predsjednika opštine za privredu i koordinaciju Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i prekograničnu saradnju. Naravno, tu je još jedan segment, upravo ono što je vaša profesija, to su informacione tehnologije. Pa dobro, kada kažemo privreda, prekogranična saradnja, zaštita životne sredine plus informacione tehnologije, zaista puno posla. Pa da krenemo najprije od privrede. Dugo ste bili u privredi, čovjek sa puno iskustva, ali nažalost srpska privreda je u jako teškoj situaciji. To nije nikakva tajna, to se zna. Mnoga preduzeća danas ne postoje i evo sada, lokalna samouprava kao i država na neki način ima, ako napravimo tu paralelu, jednu vrlo jasnu ulogu u svemu tome, a to je da stvori taj povoljan privredni ambijent. Vi naravno od vas očekuje da date svoj doprinos. Pa evo da kažemo, šta je to taj povoljan privredni ambijent kad govorimo o tome? Upravo tako. Ja moram da kažem da sam za 20 godina radio u privredi, u korporaciji Tigar, u neko mnogo bolje vreme nego što je korporacija Tigar danas. Stekao dosta iskustva, radio sam razne poslove od inženjera u pogonu do menadžerskih poslova i upravljanja pojedinim delovima Tigra i mislim da ovo što ste vi rekli, potpuno ste u pravu. Dakle, ono što država Srbija i ono što lokalna samouprava treba da stvori je da napravi ambijent da privreda može bolje da radi. Da stvorimo ambijent da možemo da privučemo strane ili domaće investitore i da stvorimo ambijent da što više ljudi zaposlimo. To je, čini mi se, osnovna ideja i zbog toga sam ja i u razgovoru sa predsednikom opštine došli smo do rješenja ili do ideje da nam je to neophodno u našoj opštini, da moramo da imamo nekog ko će se striktno baviti privredom, ne u smislu da opština upravlja pojedinim preduzećima, na kraju sva ta preduzeća su, mislim, na privredne društva su posebni subjekti. Tako, znači, nemamo ingerencije da upravljamo njima, ali moramo da im stvorimo što bolje uslove kako bi mogli nesmetano da rade. Ono što nama nedostaje ovde, evo odmah da kažem, je nedostatak infrastrukture. Kada to kažem, mislim da još uvijek nije završen koridor 10, imamo problema, Bugari intenzivno prave paralelno sa našom granicom koridor 4 i ukoliko nas preteknu sa mostom na Dunavu, preti nam opasnost da se ceo teretni saobraćaj iz Turske i azijskih zemalja preseli na taj koridor i zbog toga je neophodno se koridor 10 što pred završi. Nemamo gasovod, znamo da je potpisan ugovor sa Bugarskom o izgradnji kraka gasovoda od Sofije, praktično od Dupnice, gde je njihovo veliko skladište gasa u Bugarskoj, do Niša, što će biti jako značajno za nas da stvorimo uslove da potencijalni investitori koji dolaze ovde imaju sigurno snabdevanje gasom. Znamo u kakvom je stanju železnica, nažalost ovaj krak od Niša do Dimitrovgrada nije ni elektrificiran, pruga je u lošem stanju i sve su to neki nedostaci. Ono što su naše komparativne prednosti, tu pre svega mislim da imamo dobar geografski položaj, nalazimo se blizu Niša na 60-70 km, gde je i međunarodni aerodrom, blizu Sofije, da, manje od 100 km, Sofija je veliki grad sa 2 miliona stanovnika i praktično smo tu na domak Evropske unije. I ono što želim da istaknem posebno, što mislim da je naša najveća prednost, je dobra, edukovana radna snaga koja zna da radi. Pirot je bio nekad jak industrijski centar i mislim da svi ti ljudi nisu zabrali kako se radi i proizvodi. Pored toga, imamo slobodnu zonu koja je jedna od najboljih u Srbiji, imamo industrijsku zonu ovde i mislim da to sve treba predstavljati našu komparativnu prednost i da u narednom periodu radimo intenzivno na tome da privlačimo i domaće i strane investitore, a lokalna samouprava sa svoje strane preko Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, koja, moram da ih pohvalim, jako dobro radi, bez obzira što je malo ljudi u ovoj kancelariji, radi se o stručnim mladim ljudima koji znaju svoj posao, urađena je strategija lokalnog ekonomskog razvoja, verovatno će me malo revidirati, urađena je strategija zapošljavanja u narednom periodu, tako da mislim da postoji puno potencijale i nadam se da ćemo pomeriti stvar
na bolje i da će ljudi u Pirotu bolje i kvalitetnije živjeti. E, sada ste vi istakli ono što je naša prednost. Naravno, kada se god pravi neka strategija u bilo kom poslu, uvijek se polazi od slabosti i onih strana koje su nešto jače. Mi smo sada istakli ono što je naša prednost i to valja da se unapređuje. Ono što nam je manjkavost, treba da prevazilazimo, da i na tome radimo. Spomenuli ste slobodnu zonu, industrijsku četvrt dole gde se park taj koji je napravljen, gde je stvorena odgovarajuća infrastruktura. Ali čini se nekako da nema tih direktnih ulaganja, bilo domaćih, bilo stranih, nekih značajnijih, većih. Upravo ste, dakle, naše najveće ulaganje, doduše, ne možemo da kažemo da ih nema, ako uzmemo u obzir da je Michelin kao jedna od najvećih fabrika za proizvodnju guma radi u okviru slobodne zone, da je nedavno Aha Mura kupila prvi maj ili jedan deo prvog maja. I ona sada treba da uđe u režim slobodne zone. Da, upravo tako, ona će uđe u režim slobodne zone, koristit će sve pogodnosti slobodne zone, jer da vas podsjetim da slobodna zona pruža niz pogodnosti od neplaćanja carina za robu koja ulazi u zonu, nakon toga se ovde oplemenjuje, kako se to kaže, ili se proizvodi i izvozi. Dakle, to su sve dobre kompanije, ali se slažem da nam nedostaju još neke nove investicije u okviru i slobodne zone i industrijskog parka. Ja se nadam da će korporacija Tigar takođe da će se oporaviti, da će podići svoj nivo proizvodnje. Video sam upravo jutros, odnosno juče, informaciju da je u aprilu izvezeno 130.000 pari obuće, da je ostvareno 113 miliona, čini mi se, dinara u izvozu ili 113 miliona, 85% je izvoza, da je i fabrika tehničke gume takođe podigla na nekih 200 tona svoje nivo proizvodnja, su oni izvozili na rusko i na rusko tržište. Tako da se nadam da će korporacija Tigar krenuti onako kako je to zamišljeno i kako je nekada radila i sve će to biti jako značajno, jer da vas podsjetim, i u korporaciji Tigar i u Tigar Michelinu, odnosno Tigar Tiresu, radi po blizu 2000 ljudi, u 1. maju blizu 1300-1500 ljudi. Dakle, sve su to veliki broj industrijskih radnika i ja se nadam, uz naravno podršku malim i srednjim preduzećima, na čemu ćemo takođe raditi u narednom periodu, jer ja sam, analizirajući stanje u privredi Pirota, došao do podatka da u privredi postoji nekih blizu 470 preduzeća koje zapošljavaju oko 12.000 radnika i postoji oko 1500 preduzetnika koji zapošljavaju, nažalost, samo 3.000 radnika. Dakle, u proseku dva radnika po jednom preduzetniku. Nadam se da ćemo to uspeti da podignemo, da ćemo razvijati mala i srednja preduzeća, koja će biti, naravno, podrška ovim velikim sistemima. Da, mi smo to nedavno isto mogli da vidimo, tu je Alatnica Krstić, zatim Sinkom također, znači koja se bavi proizvodnjom alata. E, oni su ti sateliti, dakle, ovim velikim sistemima koji rade. Ali, nažalost, mnogi su nestali, tako da je ta neophodna podrška malim i srednjim preduzećima. Na koji način? Šta tu lokalna samouprava može da uradi? Koje tu povoljnosti može da pruži? Ali zaista, onako, najkorektnije da ljudi mogu začas da brojne probleme prevaziđu, pre svega u smislu možda administracije i tako. Upravo tako. Mi smo, evo ja sam i danas razgovarao sa ljudima iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj oko načina podrške malim i srednjim preduzećima i svi oni koji otvore svoje proizvodne pogone u okviru slobodne zone ili industrijskog parka imaće pogodnosti u vidu oslobađanja ili smanjenja plaćanja komunalija, lakše mogućnosti za prezentaciju marketinga. Mi ćemo naravno raditi edukaciju i obuku u narednom periodu, pružat ćemo marketinške usluge tim firmama, okupit ćemo ih naravno na sastanak da oni kažu šta su njihovi najveći problemi i sve ono što gde možemo, što naravno spada u zakonske okvire, sve gde možemo da im pomognemo, to ćemo i raditi u narednom periodu. I to je zapravo, kad ono govorimo o ingerenciji lokalne samouprave, da se meša u pitanja privrede, to je zapravo ta stvar. Ja znam da je dugo važilo da lokalna samouprava nema ingerencije nad privredom. Ja se ne slažem s tim, jer svi mi zavisimo, u stvari, kvalitet našeg života zavisi od kvaliteta privrede. Dakle, neće biti ni trgovine, ni uslužnih delatnosti, neće biti ni sporta, ni kulture, ukoliko nam privreda ne radi. Zbog toga ću ja, kao neko, opet ponavljam, koje 20 godina radi u privredi, znam koliko je teško od procesa nabavke sirovina, proizvodnje, prodaje, naplate svega toga, znam koliko je teško privrednicima i zbog toga ću ja sve učiniti da im olakšamo njihov dalji rad u narednom periodu. E, dobro, nešto što takođe se ne može razdvojiti od privrede i uopšte od svakodnevnog života jeste zaštita životne sredine.
Vi ste i po tom pitanju sada ovde kao pomoćnik predsjednika opštine, jedno vrlo važno pitanje, gde se opet nadovezuju neke investicije, planovi, reč je o izgradnji mini hidroelektrana na našem području. Da, upravo tako. Mi smo pre dva dana u Beogradu, u Ministarstvu energetike i zaštite životne sredine, od ministarke Zorane Mihajlović dobili sporazum o izgradnji 14 mini hidroelektrana u Pirotu, na teritoriji Pirotske opštine, od 56 koliko postoji u planu razvoja mini hidroelektrane, i time smo ušli u grupu od 17 opština koje su ušli u proces izgradnje mini hidroelektrana na teritoriji Srbije. Dakle, znamo da je puno ljudi htelo da gradi mini hidroelektrane, nažalost, teško se dolazilo do dozvola. Evo, sada smo dobili od države, zvanično, dobili ugovor da možemo da 14 lokacije ponudimo za izgradnju mini hidroelektrane, i ovo je poziv potencijalnim investitorima da dođu u opštinu, da se raspitaju koje su to lokacije ukoliko ne znaju i da krenu u izgradnju. To će biti šansa opet za neka nova zapošljavanja, dakle na izgradnji tih mini hidroelektrana će se zaposliti ljudi, a naravno će vlasnici tih hidroelektrana imati benefit u narednom periodu. Konkurs je bio raspisan za izgradnju mini hidroelektrana u Politici, u Danasu i u Financial Timesu, koliko znam, i ja se nadam da će, pošto znam da je bilo velikog interesovanja, da ćemo imati puno investitora ovde. Takođe, kada govorimo o zaštiti životne sredine, ne mogu da preskočim regionalnu deponiju. Puno toga smo uložili da bi došlo konačno do sporazuma. 5 miliona eura ukupno košta regionalna deponija. Ona sada dobro radi. Ja sam juče razgovarao sa direktorom deponije. Postoji šansa da se rad na ovoj deponiji dalje širi, da mi za sad odlažemo sav otpad tako kako stiže, dolazi na deponiju. Postoji ideja da se radi reciklaža na samoj deponiji, primarno odvajanje otpada i još puno, puno stvari, i ja se nadam da ćemo tu investiciju, a da podsjetim i vas i naše sugrađane, da ta deponija praktično opštinu Pirot i opštinu Pirotskog okruga gotovo da ništa nije koštala, osim što je opština Pirot uložila zemljište i prilazni put do deponije. 3,5 miliona eura je uložila Evropska unija, 1,5 miliona je uložila Ministarstvo zaštite životne sredine, i dobili smo praktično na poklon 5 miliona eura, i hajde da radimo dalje na tome da oplemenjujemo taj rad na deponiji i da koristimo to što imamo jednu od najsavremenijih deponija u Srbiji. Naravno, mi ćemo nešto kasnije da govorimo i o vašoj još jednoj aktivnosti, to je prekogranična saradnja, ali samo da se opet tu malo zadržimo, s obzirom da je zaštita životne sredine i energetika maltene nerazdvojivo, tako da i ministarstvo u svom nazivu ima... Tako se i zovemo. Da. Mi moramo da vodimo računa, da čuvamo prirodu, jer kad govorimo o svemu tome, o izgradnji tih energetskih potencijala, na jednoj strani nešto moramo dobiti, nešto ćemo izgubiti sigurno, ali u celini treba da budemo u pozitivnom tom delu. Mnogi nisu zagovornici upravo toga. Ako želimo razvoj turizma, proizvodnju zdrave hrane i poljoprivrede, moramo da čuvamo sredinu. Da li na ovakav način, izgradnjom mini hidroelektrana, apsolutno čuvamo naš, za sada kako već imamo, dobar, zdrav prirodni ambijent? Ja sam siguran da apsolutno čuvamo naš agrobiodiverzitet i naš prirodni ambijent, jer da vas podsetim da ta voda na kojoj će se graditi mini hidroelektrane, a mi smo bogati vodom, bogati smo slivovima reka, ta voda sada odlazi onako, jednostavno ode, znači ne koristimo je uopšte. Izgradnjom mini hidroelektrane je šansa da praktično taj resurs koristimo. Mi ćemo u narednom periodu videti da li postoji šansa da eventualno izgradimo i vetrogeneratore, pošto područje, pogotovo područje Stare planine, je, ako mogu tako da kažem, bogato vetrom. I znam da tu ispitivanje traje jako dugo, otprilike godinu dana, firme koje se bave proizvodnjom električne energije od vetrogeneratora godinu dana ispituju terene, ali se nadam da i tu možemo da postignemo uspeh i da praktično dovučemo investitore, jer da vas podsjetim, i samom izgradnjom mini hidroelektrana uposlićemo neke ljude, neki ljudi će raditi na tim elektranama kasnije, a sam investitor će doći do zdrave električne energije. Dakle, tu ne govorimo ni o proizvodnji električne energije na ugalj ili na naftu, znači sve ono što zagađuje, ovde se proizvodi praktično na
koristići slivove vode. Ali upravo na vama iz lokalne samouprave da zaista budete revnosni u tome da se traži striktno poštovanje svih kriterijuma koji omogućavaju prilikom izgradnje zaštitu životne sredine. Upravo tako. Evo, ja sam rekao da u planu izgradnje mini hidroelektrana postoji 56 lokacija u Pirotu. Mi smo od ministarstva, poštujući sve kriterijume, dakle i sagledavajući sve uslove, dobili za sad 14 lokacija, dobili dozvolu da se te mini hidroelektrane grade na 14 lokacija. Dakle, praktično jedna četvrtina tek lokacije je odobrena i ja se nadam da ćemo u skladu sa zakonom i sa poštovanjem životne sredine i svega onoga zašto se zalaže i lokalna samouprava, da ćemo uspeti da dobijemo vjerojatno dozvolu u narednom periodu za još neke, ne znam da li ćemo dobiti za sve. Nisam ovo slučajno spomenuo, jer kasnije u početku tako fino to sve bila glatko, da će se to poštovati, a onda postane maltene taj energetski deo država u državi. Kad to govorim, bit ću konkretan, mislim na hidroelektranu Pirot, koja po mnogim saznanjima ne poštuje režim rada, jer svedoci smo da možemo da vidimo da je korito reke ispunjeno do vrha, da građani protestuju zbog toga, da ljudi koji su iz tog domena zaštite životne sredine ukazuju na problem, ali eto, nema tu sluha i tako se radi. Jednostavno kažu, jako je važno da sistem ne ispadne, mora da se proizvodi struja i niko ne vodi računa sada o reci, o zaštiti životne sredine, potrebama građana, a kada su pravljeni projekti, onda je sve to bilo. Nadam se da ćete vi biti istreni u svojim zahtjevima, da ono što se da investitorima, oni sa svoje strane mora da poštuju ono što je napisano i utvrđeno. Upravo tako, prevashodni interes opštine Pirot je pre svega interes građana. Ja također kao građanin koji živi i radi ovde u Pirotu, nisam zadovoljan onim kako je radio hidroelektrane. Očigledno tu postoje određeni problem koji u narednom periodu moramo rešavati pre svega sa rukovodstvom hidroelektrane. Dobro, ostavimo to sada na stranu. Idemo na prekograničnu saradnju, nešto što je jako važno, da se dođe do sredstava kako bi se, što naravno praksa već pokazuje, brojni poslovi, vrlo kapitalni, značajni poslovi realizovali. Upravo tako. Evo, mi smo nedavno po drugom konkursu prekogranične saradnje Srbije-Bugarska dobili blizu 800.000 eura koje će biti investirane u Pirot. Četiri projekta su praktično počeli sa radom. Da vas podsjetim, to je izgradnja sportske infrastrukture u naselju Prčevac i nabavka klizališta. To je modernizacija doma kulture. Tako je. Zatim, Tehnička škola je dobila takođe. Onda ulazimo u projekat vezan upravo za prikupljanje otpada. Dakle, očekuje nas u tokom leta raspisivanje međunarodnog tendera za nabavku vozila za prikupljanje otpada. I tu je ekonomska saradnja Montane i Pirota, to je jedan manji projekat, 100.000 eura, ali ukupno 800.000 eura će doći u Pirot, što je jako značajno. Takođe, vi znate da su sve opštine našeg okruga, pa tako i opština Pirot, zajedno sa opštinama iz susedne Republike Bugarske, članice euroregiona Nišava. Da. Taj euroregion, ja sam to pričao i kad sam bio načelnik okruga, mislim da u početku nije dovoljno dobro radio ili nije bio koncipiran na pravi način. U poslednjih godinu ili dve smo to promenili i euroregion postaje jedan značajan subjekat koji će takođe pomoći razvoju i prikupljenju sredstava iz fondova Evropske unije ovde. Tako da, mislim da je pomoć, mi govorimo sad o prekograničnoj saradnji, naravno postoji i drugi fondovi za finansiranje i evo, mi smo takođe u utorak, čini mi se, u Nišu je bio jedan sastanak vezan sa Kancelarijom za dijasporu, pokušavamo da naše ljude koji žive u inostranstvu animiramo da ulažu ovde. Ne očekujemo da će to biti neki megalomanski projekti od po više miliona eura, ali znate da je hotel Pirot kupljen od upravo od strane čoveka koji je radio u Australiji, poreklo mi odavde i supruga mu je iz Pirota, tako da mislim da neke slične projekte, možda i manjeg obima, možemo da dobijemo od dijaspore. Naša kancelarija za lokalni ekonomski razvoj je poslala potencijalne projekte kancelariji za dijasporu. Oni su obećali da će učiniti sve da što više naših ljudi bude zainteresovano za izgradnju pojedinih proizvodnih pogona ovde, a s obzirom da će uskoro biti otvorena i kancelarija za dijasporu u Nišu, mislim da će ovaj deo Srbije postati interesantni našim ljudima koji uvek žele da ostave nešto u
amanet nekim svojim pokolenjima i da se na kraju pohvale time što su uspeli da urade negde sa strane. Tako da postoji dosta ideja oko svega toga šta sve dalje može da se radi i u prekograničnoj saradnji, ponavljam, od strane drugih investitora i nadam se da ćemo uspeti da animiramo dovoljan broj investitora i da oni dođu ovde. E dobro, za kraj naše priče, s obzirom da eto, razgovaramo skoro 20 minuta, ono što je vaša struka, to su informacijne tehnologije. Znamo da je započeto ovde kod nas jedan značajan projekat GIS u opštini, geografski informacijni sistem, je li tako? Tako je. Takođe, svoje znanje, umenje i ovde ćete primeniti. Da, geografski informacijni sistem u stvari u opštini Pirot je završen. Ja očekujem da u narednom periodu zaživi onako kako je to zamišljeno. On je pre svega namenjen građanima i namenjen javnim preduzećima. I, ajde, budem iskren, nemamo još uvijek dovoljno povratnih informacija od strane javnih preduzeća, ne ažuriraju se dovoljno dobro sve te baze. Mi ćemo to u narednom periodu intenzivirati i smatram da, pozivam sve, naravno, vaše slušalce, ljude, da odu na sajt opštine Pirot, tamo se nalazi link ka geografskom informacijalnom sistemu opštine Pirot, da pogledaju, možda se vidi praktično svaka kuća, svaka ulica, što se javnih preduzeća tiče, namjerno da se vide svi vodovi koji prolaze, da nam se ne dešava kao što nam se vrlo često dešava da prilikom kopanja određenog napravimo havariju ili na strujnom ili na telefonskom kablu ili na vodovodnom kablu, na vodovodnoj cevi ili kanalizaciji. Dakle, puno stvari ima šanse da se radi preko tog GIS-a. Mi planiramo da ga dalje razvijamo, taj geografski informacijni sistem, da ga koristimo eventualno i za povećanje nivoa bezbednosti u našem gradu, da postoji već inicijativa da se sa Ministarstvom unutrašnjih poslova odljenjem u Pirotu napravi video nadzor na najznačajnijim saobraćajnicama i objektima i na taj način podignemo nivo bezbednosti. I ukoliko sve to uvežemo sa geografskim informacijnim sistemom, mislim da ćemo biti jedna od opština koja će biti primer dobre prakse što se geografskog informacijnog sistema tiče. Zaista puno planova i treba ih realizovati, treba na tome raditi. Meni preostaje na kraju da vam zahvalim što ste bili gost naše emisije i poželim mnogo uspeha u radu na nove funkcije. Hvala vam na pozivu i sigurno se ćemo uspešno sarađivati u narednom periodu. Bez sumnje.